Saša Marko je fudbaler u koga Mile Tomić ima veliko poverenje. Svi smo mi pozdravili tvoj povratak u Radnički, malo ko zna da si ti kao dete, kao pionir bio ovde, koliko se ja sećam, je li tako? Ali ono što je važno, to je da je za vama jedan težak rad, a da je pred vama jedan veliki cilj. Pa jeste sigurno da je pred nama jedan veliki cilj, taj ulazak u prvu ligu. Sigurno da smo naporno radili i svi željno iščekujemo to, start prvenstva. Dobro smo radili, spremali se za tu prvu poziciju. Nadam se da ćemo opravdati očekivanja svih ljubitelja fudbala u Pirotu i naravno nas koji treniramo ovde naporno i radimo za to prvo mesto. Radnički ti nije prvi klub, ali kakva je atmosfera ovde? Si zadovoljan svim onim, odnosno da li si očekivao da je ovako? Pa iskreno da budem, iznenađen sam koliko su ljudi u klubu spremni za sve ovo što nas očekuje i atmosfera je sjajna. Za sada momci su stvarno odani radu i predupređeni su onim ciljem, to jest usmereni su ka onom cilju koji nas očekuje, a to je znači ulazak u tu ligu. Da li ćemo uspeti ili ne, to samo zavisi od nas, naravno zavisi od mnogih faktora, zavisi od grada, zavisi od navijača, od nas kako ćemo svi igrati, od drugih klubova kako će igrati, ali nadam se najboljim i nadam se da ćemo opravdati očekivanja. Uvek je prva utakmica najvažnija. Jeste, prva utakmica je najvažnija i najteža. Bitno je da hladne glave uđemo u utakmicu. Ono što šef kaže, treba nam to samopouzdanje i ako imamo to samopouzdanje, mislim da neće biti problema. Srećno. Hvala.